Borci Kolubarskog okruga na današnjoj preskonferenciji izrazili nezadovoljstvo radom pravosudnih organa u Valjevu. Borci su zbunjeni. Kaže im se nemojte dolaziti na suđenja, a onda im pošalju pozive kući. To znači istakao je Božidar Petrović. Ljudi se ne odazovu, on odbije tužbeni zahtev. Evo ima papir ovde, rešenje, gde kaže da se zastaje sa sudskim procesom do mišljenja Vrhovnog suda. A šta će vama mišljenje Vrhovnog suda kad je naplaćeno 40 do 60 hiljada presuda? Da li je opštinski sud u Valjevu samostalan sud? Ili treba neko mišljenje Vrhovnog suda? Na suđenju sam bio pre neki dan. Sudije kažu da se ne dolazi. Ako ne dođete, odbiju vam tužbu. Ako se pojavite, oni vam kažu čekaju mišljenje Vrhovnog suda. Ja koliko znam, mi smo tužili Vrhovnom sudu. Tužili smo opštinskom sudu u Valjevu sa sedištem vojne pošte koja se isto nalazi u Valjevu. Ja sam u sudi postavio pitanje, ako ne sme da sudi, zašto nam lepo ne kaže ljudi, ja ne smem da sudim? Na šta je sve to prećutio? Da bi mi rekao jednom prilikom da pazim kako se izražava, jer može da me kazni. Pa verovatno može da me kazni zato što sam proveo tolike dane na ratištu. To može, a da sudi po mom zahtevu, to ne može. Sramno je i od gospodina sudije Radivoja Jovanovića, koji određuje da borci plate grafološko veštačenje od 5.000 dinara, i ako protivna strana osporava potpis. I ona je dužna platiti taj iznos, to zakon lepo kaže. Isti sudija određuje veštačenje veštaka ekonomske struke 3.000 dinara. Od 12 sudija samo on toliko određuje. Ja pitam zbog čega 3.000 istom veštaku koji za druge sudije uzima 2.000. Šta se to dešava kod gospodina sudije Jovanovića? Da li je to posebno neko veštačenje? Ja stvarno nisam upoznat. A on neko odgovori čovjek zbog čega 3.000, samo on od 12 sudija. Razočarani su skidanjem invalidnina porodicama palih boraca i ratnim vojnim invalidima, a posebno što se iste porodice sude za odštetu punih 18 godina. Kako kažu, još veći bunt im stvara odnos države prema selu i poljoprivrednicima, jer je 70% boraca sa sela. Predsednik kriznog štaba štrajkačkih odbora ratnih vojnih rezervista Ljubomir Bradić kaže da će uputiti pisma predsedniku Srbije Borisu Tadiću, predsedniku Vlade Republike Srbije Mirku Cvetkoviću i potpredsedniku vlade i ministru policije Ivici Dačiću sa zahtevom da prime borce na razgovor povodom neisplaćenih dnevnica, a ukoliko do razgovora ne dođe, u roku od 15 dana počinju proteste sve dok im se ne ispune svi zahtevi.